ova sednica, ja mogu da kažem da je bila dobra sednica i negde kad se osvrnem za poslednje 3,5 godine, meni je ovo prva značajnija politička funkcija, predsedavala sam svim odbornicima, to je za mene bila velika čast, odgovornost, velika obaveza i nekako sam na kraju, kad sam se zahvaljivala odbornicima, prosto se i primetilo da sam bila podosta emotivna, jer prosto 3,5 godine radite sa ljudima, imate odličnu saradnju, mislim da smo postigli odlične rezultate, da smo sve one odluke koje smo donosili, budžete, programe, projekte, realizovali i to se vidi u gradu, a mnoge ćemo tek realizovati i bit će vidljivi u budućnosti, a sve u interesu boljeg života naših sugrađana. Mogu da kažem da sam zahvalna svima i sa svima sam sarađivala kogod je hteo da sarađuje sa mnom. Tako da to stvarno nije bilo nikakvih problema, iskoristila sam priliku naravno i da se zahvalim gradonačelniku, njegovom timu, zatim gradskim većnicima i naravno svim zaposlenima u gradskoj upravi na jednom odličnom timskom radu i na jednoj odličnoj saradnji. Tako da, ako pitate mene kakva su moja iskustva i puno pita me ljudi na ulici, pitaju da li ste se možda pokajali što ste svoj pedijatrijski posao zamenili ovim, mogu da vam kažem da nisam, jer je ovo bila prilika da ja nešto lično doprinesem boljem životu svih nas ovde.